Bila je si drvena, ne? Drvena i krpa. I krpa, da se kaže. Da, sam. Dajte nam kukirica. Dobro ste, mirinečke. Imate? Bila. Lepo da živi. Pa ne po meni! Pa ne po tebi, po kupanje! Pa sam ja kupaja! Sam ga poli, sam ga poli! Dobre, dečki, to bo se posušilo! Dobro! Dobro. Se razmoći malo! Ta lepo tamna oslonika se posuši! Malo ga stušira, viš da mu je vruće! Ja dobro, činu! Ljudi, ote bote probali friško jabučnicu. Dajte kupice. Kakšna je? Ne preveč kisela. Nije kisela, slatka je. I žuta kak cekin. Dobre, imaš usa. Pormeš ljudi, pak i greje. Kaj da centralno na drva kurili. Dečki, pak najte se rastočiti, neka stajte. Neka malo i za mene stajte. Бо нам треба і за корузно братво, люди! Добро, велич, онда му жене! Люди, да му му то пили, коруза бу се сома брала! Не! Не вече, так је у межі мою, там се згледне в ружице ми цветею, там се згледне в ружице Yeah.
je lepši golub moj, i je među morjom. Iše je lepši golub moj, nas ugostili, da smo nas primili, da smo probali snimiti nešto autentično, kaj bo ipak ostalo za neke generacije koje dolaze za nama. Mi znamo kako smo tupli jabuke i v leti i zimi i to smo rekli danas, ali vjerujem da ovo ipak bude daleko lakše prenesti, nek smo nekada s generacije na generaciju prenosali ustima, danas to prenašamo DVD-ima, tako da je daleko dostupnije, daleko širem auditoriju, prema tome ovaj dio kaj smo danas snimali ide preko Čakovičke televizije, a onda ako bude interesantno, vjerovat će to snimati i Dobro jutro Hrvatska, snimiti i pokazati i tako dalje, da sada to ne širimo. Dakle, u ime svih vas izražavam zadovoljstvo, to smo tu i zahvalnost domaćinima što su nas primili, ugostili, eto što smo i malo napravili dar mar ovdje danas. A sve vas pozivamo još na čašicu dve, a u 8 sati dolaze more i tri. Nemo zima. More i tri, ajde, ko more ali tri? Ali ja mogu neka je protiv tri. Malo, ali ja mogu neka je za možikoša reći. Pa neka si mogu reći. Mi smo se verovno skupa zišli, već igramo. Ja sam se učinio. Uvijek se odigrali, gazdo. Ti još morate dalje imati to što ste rečimo. Ti moraš se biti dobro. Ne, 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 ne,